Šta vam prvo padne na pamet kad vam neko spomene kreatin? Ajmo malo da razmislimo. Evo ako ljudi, veliki pozdrav svima, kao što vidite lijep je dan, rekao da ga iskoristim da snimimo neki klip. Prvo tome klip će biti vezan za takozvani suplement kreatin koji je izašao novi na tržištu. Većina vas je već možda vidjela ili čula nešto više o njemu, ali ajde da snimim ja svoj klip iz moje tačke gledišta i tako dalje. Evo ovako, hajde da se bacimo na prvo pitanje. Prvo pitanje pita Mačak Đorđević, šta je to i zašto sluši? Evo ovako. Kreatin jeste spoj kreatina, monohidrata i GA. GA je u stvari, moram da pročitam jer stvarno teška reč, uanidno sirćetna kiselina i on, to je u stvari prekursor kreatina u telu, znači postoje dve aminokiseline koje se pretvaraju u GA i iz toga se proizvodi onaj 1 gram kreatina koje telo samo može da proizvede. Ostalo unesemo putem hrane ili putem suplementacije. Evo ovako, šta su oni u stvari dobili kad su spojili kreatin, monohidrat i GA? Dobili su na to da kreatin može da uđe na 4 različite načine u mišić, može da uđe u mozak. Znači na taj način se poboljšaju i memorija, i kapacitet mozga, i razmišljanje, i raspoloženje, itd. itd. Prema tome, ajde da se bacimo na drugo pitanje. Koja je razlika između kreatina i kreatina? Ovo je stvarno dobro pitanje. Evo ovako, prva i meni jedna od najboljih razlika jeste što kreatin dobijete u ovim kesicama. Ne znam sad koliko će da vidite. Ovako, možda ću im ostaviti sliku tako. Ali da, kreatin dobijete u takvim kesicama. I zašto je sad to dobro što vi dobijete kreatin u tim kesicama? Dobro je što ne može vlaga da uđe. Velika mana kreatina monohidrata jeste što se dobija u onim tubama, bocama, kako god. I svako otvaranje propušta određenu količinu vlage. Na taj način se smanjuje apsorpcija kreatina i samim tim iskoristljivost samog kreatina. Na kraju on se zgusta, onako onim grudicama ne može ni da se pije. Dok ovdje dobijete u kesicama, vlagu uopće ne može da prodre. I da, veoma je lepo pakovanje, stvarno meni, ja obožavam da imam tako neka lepa pakovanja. Mihajlo D. pita, da li kreatin daje veću izdržljivost? Da, naravno. Jedina svrha kreatina, to jest kreatina, jeste da se povećava energija u telu. Znači energija u telu je smeštena u vidu adenozin trifosfata. I kad se ta energija obnavlja, kreatin služi da ubrza obnavljanje te energije. Sljedeće pitanje pita Đura 00, koliko košta? Cena mu je 3000 dinara, dostava je besplatna trenutno. Benefiti ovog proizvoda, isto pita Đura. Rekao sam, benefit je što može da uđe na 4 različite načina u mišić, može da prodre u mozak, ne avlači vlagu unutra i da. Veoma je dobro što možete da uzmete jednu kesicu, stavite u džep, u ranac, u torbicu, u novčanik, bilo gde i možete da nosite sa sobom. To je isto jedna od velikih prednosti. Ne morate kao sa kreatinom da nosite celu onu tubu negde i da brinete brigu da će da vam se pocepa ili da će da pukne ili kako god, da će da vam se prospe. Kažu da je duplo skuplji nego monohidrat koji odlično radi posao, da je samo ovaj nešto malo bolji. Evo ovako, ajde, ja ga pijem već 3 nedelje. Nauka kaže da tek posle 4 nedelje se vide puni rezultati, ali ja sam već posle nedelju dana video. Evo ovako, ja sam dugo godina, na svakih, da kažemo, 2 meseca koristim kreatin monohidrat i svaki put sam imao onaj problem sa navlačenjem vode. Znači, uvek otežam i ne mogu da radim elemente, to je ovo čime se bavim, to je street workout. Ne mogu da izvodim elemente jer sam previše težak, samo da kinem. I taj 1-2 kilograma koliko se nabaci jeste veoma veliko opterećenje jer su elementi u street workoutu veoma zahtevni i svaka promjena kilaže predstavlja veliki šok za ceo taj proces i napretka i održavanja trenutnog performansa. Prema tome,
počeo sam pijem kreatin i pijem 10 grama dnevno. Znači pijem dve merice, to jest dve kesice i nisam navukao ni gram vode. I to me je najviše iznenadilo što sam imao taj željeni efekat, više energije, brži oporavak, a pri tome nisam navukao uopšte vodu. Čak trenutno sam u procesu gdje obaram kilažu i čudilo me što i dalje idem, znači obaram kilažu, uopšte ne dobijam vodu, znači uopšte nisam nadut, ne postoji ona kreatinska nadutost koja se javlja kod većine ljudi. I da, ne znam koliko vas zna, ali jedan deo populacije, 20%, 25% populacije zapravo uopšte ne reaguje na kreatin monohidrat, znači pije ga ili navuče vodu ili ništa mu se ne desi, samo ga pije i kreatin prolazi kroz njegovo telo i to je to. Koliko znam, nauka i studije su pokazale da većina ljudi, to jest mnogo više ljudi će da reaguje na kreatin, baš iz tog razloga jer su spojili kreatin monohidrat i GA. Đokić N pita, da li je ukusan? Nema nikakav ukus. Neki kažu da kad piju osjećaju onaj blagi neki ukus, ali ja kad pijem nemam ukus. Uopće mislim, ne osjećam ništa, razmutim ga u čaši mlake vode, popijem i to je to. Da, inače ako pijete ili kreatin ili kregatin, najbolje vam je da ga razmutite u vodi koja je stojala na sobnoj temperaturi. Na taj način apsorpcija će biti još veća jer je ta voda prilagođena toj sobnoj temperaturi i najbolje tijelo će da upije tu vodu. Kad se koristi? Evo ovako, nema pravila. Ja ponekad popijem ujutru, znači posle doručka ili uz doručak i posle treninga. To bi vam preporučio jer se napravi taj tajming ujutru uveče i to je to. Ako tipa trenirate ujutru, onda popijete ujutru pre ili posle treninga i jednu ovu kesicu uveče i to je to. To je pitao Milun Popović, pozdrav za tebe. Nikola SV pita, da li pomaže za povećavanje, to jest dodavanje mišićne mase? Na neke direktne načine nisam siguran, verovatno da da, ali na indirektne načine, znači, pomaže sigurno. Ti indirektni načini su bolji trening, veća izdržljivost, samim tim možemo više da treniramo i više da cepamo mišiće i ako posle toga imamo adekvatan odmor, adekvatno jedemo, zdravo jedemo, imat ćemo taj željen rezultat i doći će do povećanja mišićne mase. E, da vidimo dalje šta kaže. Nikola se pita da li on donosi vodu u mišići kao kreatin, apsolutno ne. Bill Savage pita koji svrhu ima u vezi treninga, znači samo da poveći tu izdržljivost, kondiciju, da ubrza oporavak itd. itd. Kuzman KG pita kada je dobro da se koristi kreatin i koliko može da se konzumira? Znači kada se koristi sam rekao, to bi najbolje da procenite, ali da kažemo tajming razlike između prve doze i druge doze neka bude 6-7 sati, kako god. Koliko može da se konzumira, znači 10 grama, to jest dve kesice dnevno su preporučljive. Žene koje su ispod 50 kg treba da piju jednu, žene koje su iznad 50 kg mogu slobodno dve kesice dnevno da piju. Sva pitanja su vezana čemu služi, koji su benefiti itd. Na ta pitanja sam odgovorio. I da, ovim putem želim da kažem veliko hvala i kreatinu Balkan što su mi poslali jednu ovu kutiju ovog suplementa da probam. Stvarno, nemam nikakvo razmišljanje sada da prestajem da pijem ovo, piću ga konstantno, neću ni praviti pauze. Da se zahvalim profesoru Sergeju Ostojiću što je uspio da napravi revoluciju u svetu suplementacije i u svetu sporta, fitnessa, zdravog života i tako dalje i tako dalje. Stvarno svaka čast i vama profesore i vašem timu sa kojim ste radili na usavršavanje čuvenog suplementa kreatina monohidrata. Prema tome nadam se da ste uživali u ovom klipu i šta vam kažem ljudi, ostanite mi jaki i vidimo se u nekom narednom klipu. Pozdrav!